Priča o izgubljenom sinu. Jednog dana Isus je učio mnoge poreznike i druge grešnike koji su se okupili da ga čuju. Neke religiozne vođe koje su također bili tamo i videli Isusa da gleda na ove grešnike kao na prijatelje, počeli su da ga kritikuju međusobno, a Isus im je ispričao priču. Neki čovjek je imao dva sina. Jednom mlađi sin reče svome ocu: "Oče, želim svoje nasljedstvo." Tako otac podeli svoju imovinu između njih. Nekoliko dana kasnije mlađi sin pokupi sve što je imao i ode u daleku zemlju. Trošio je i potrošio sav svoj novac na grešan život. Posle toga se dogodila ozbiljna glad u zemlji gdje je bio mlađi sin, a on više nije imao novaca ni za hranu. Tako je uzeo jedini posao koji je mogao pronaći, a to je čuvanje svinja. Bio je tako bedan i gladan da je hteo da jede svinjsku hranu. Konačno, mlađi sin je rekao sebi: "Šta ja to radim? Sve sluge moga oca imaju obilje hrane, a ja ovdje gladan. Ja ću se vratiti svom ocu i zamoliti da budem jedan od njegovih sluga." Tako je mlađi sin krenuo prema kući svoga oca. Kada je još bio daleko, njegov otac ga je ugledao i sažali se prema njemu. Potrčao je do sina, zagrlio ga i poljubio. Sin je rekao: "Oče, zgrešio sam protiv Boga i protiv tebe. Nisam vredan da ti budem sin." Otac naredi jednom od svojih sluga: "Idi brzo i donesi najbolju odeću i obucite mu je. Stavite mu prsten na ruku i sandale na noge. Onda ispecite najbolje tele da bi mogli da slavimo i proslavimo, jer moj sin je bio mrtav, a sada je živ. Bio je izgubljen, a sada je nađen." Tako su ljudi počeli da proslavljaju. Međutim, stariji sin je bio na njivi. Kada je došao kući, čuo je da se svira i igra i pitao se šta se dešava. Kada je stariji sin saznao da slave jer se njegov brat vratio kući, bio je veoma ljut i nije hteo da uđe u kuću. Njegov otac je izašao i molio ga da dođe i proslavi sa njima, ali on je odbio. Stariji sin reče svom ocu: "Evo, toliko godina ti služim i nikada nisam prekršio ni jednu tvoju zapovest, a nikada mi nisi dao ni jare da se proveselim sa svojim prijateljima. Ali kada je došao ovaj tvoj sin koji je potrošio tvoje imanje na grešan život, ispekao si ugojeno tele za njega." Otac je odgovorio: "Sine moj, ti si uvek sa mnom, a sve što imam tvoje je. Ali treba da se radujemo, jer je tvoj brat bio mrtav, a sad je živ. Bio je izgubljen, ali sada je nađen."